Ćao ljudi, dobrodošli u Startit podcast. Ja sam Nevenka i u Startitu vodim naše programe u oblasti preduzetništva, startupa i inovacija. Moja današnja gošća je Vera Stevanović, preduzetnica koja je svoj put započela u agenciji Ludus Digital, koju je pokrenula zajedno sa svojim mužem. Isti dvojac je nedugo nakon pokretanja agencije izbacio i svoj prvi proizvod, aplikaciju Moja bebuška, koja je napravila priličan uspeh na domaćem tržištu, nakon čega su se Vera i Miloš oprobali sa relativno sličnim konceptom, ali na globalnom tržištu. Taj poduhvat nije završio kao veliki uspeh, ali jeste doneo pregršt lekcija koje mogu biti korisne svima koji pokreću svoj biznis i veoma mi je drago da će Vera danas podeliti neke od tih lekcija sa nama. Ja, Vera, hvala ti mnogo što si se odazvala našem pozivu da budeš gošća u našem podcastu. Jako mi je drago da ćemo imati priliku da danas malo popričamo o tvojoj preduzetničkoj karijeri i nekim budućim planovima. Hvala tebi, hvala vama što ste me pozvali i uvek se radujem da pričam o preduzetništvu i svemu što ono nosi. Kako si ti zapravo započela svoju karijeru, pošto nisi se odmah otisnula u preduzetničke vode? Šta je prethodilo tom? Jeste, pa kad kažeš karijera, u principu možda je ona počela još na fakultetu kad sam osvestila da ja sam studirala novinarstvo, ali čini mi se prvi put kad je došao neki predmet koji se ticao, taj neki mali jadni predmet, ali se ticao nekog marketinga, nekog, spominjao se nekako biznis, ja sam tu osetila takvu neku čudnu odjednom povezanost, mnogo jaču nego sa svim tim predmetima vezano za novinarstvo, iako sam kao mislila da to baš želim. Moću reći, tu je vjerojatno počela ta karijera kad sam ja osjetila da mi je taj predmet bukvalno bio sve na svetu, onda sam jurila prakse odatle i tako dalje, ali naravno, da kažem, u moje vreme zvuči matoro, ali zaista u to vreme, pre samo 10-15 godina, nije bilo nekog preteranog tu puta, osim da ideš po kompanijama i tako dalje, pogotovo ako si bio malo ambiciozni i završio fakultet i tako dalje. Međutim, moje prvo iskustvo nije bila korporacija. Ja sam, i što mi je mnogo drago, ja sam prvo se zaposlila, da kažem iskreno, zbog nekih životnih okolnosti. Maštala sam da taj prvi posao bude taj neki wow, ali sam morala da počnem da zarađujem što pre i zaposlila sam se, ono što kažu, bilo gde, samo da počnem da zarađujem, pa ću ja kao odatle onda bolje da nađem bolji posao. I to je bio jedan skroz preduzetnička atmosfera i mislim da mi je to i puno značilo, jer i dan danas mogu vam da se setim toga. To je jedan momak koji je pokrenuo jedan magazin. Ja sam tu bila kao urednica magazina, ali sam, naravno, kako to biva u preduzetničkim poduhvatima, i prodavala oglase i išla da prodajem oglas, ako se ne proda oglas nema plata. Međutim, mislim da je to bilo sjajno, jer sam tu mnogo rano, ono direkt s fakulteta, se susrela sa tako nečim i mislim da mi je to mnogo značilo. Ja sam tu na kraju bila više od 2 godine i ja sam mnogo voljela tu našu priču, ali to je ona prava priča da se tu, ono, do 5 ujutru se ostaje, gde misliš o tome od ujutru do uveče, jer da plata neće doći tek tako, gde se radeš svakom napretku tog magazina jer smo počeli od nule i tako dalje. I tako da sam za to emotivno vezana, ali naravno u jednom trenutku je to meni postalo ipak i naporno i stvorila se prilika za korporaciju. Ipak ti to si toliko tada sanjao i mislio da je tamo sve toliko dobro, i ja sam, i ne želim naravno što sam i to uradila, otišla, onda bilo i vreme u tom trenutku, otišla u korporaciju i bila sam tamo godinama, videla sve što treba da se vidi. Mislim da je i to bitno da se prođe, nije moranje, ali jako si prošao, super može da ti znači, čak i u preduzetništvu, jer vidiš nekako kako funkcioniše taj poslovni svet zapravo, i dobro je zbog tebe da razbiješ te neke iluzije kako je tamo sve savršeno, kako iza tih staklenih zgrada je ne znam kakav savršeni sistem. U principu mislim da za ono koje je ili ambiciozni ili osjeća taj neki preduzetnički karakter, on se neće tamo dugo zadržati, ali je dobro, kažem, da stekneš neku širu sliku o poslovnom svetu. I meni je značilo da posle tog nekog stančića gde smo mi pravili taj magazin, odem u tako jedan veliki sistem gde sam onda mogla to da uporedim i tako dalje. Ali mislim da je ključna stvar što sam ja u toj korporaciji upoznala svog sadašnjeg supruga, i mi smo oboje se i prepoznali vjerojatno na tom nivou, jer smo se i u toj korporaciji ponašali jako preduzetno. Dakle, od onih što ostanu kad se svetlo ugase, kad svi u 4 idu kući, a ti ostaješ još jer osjećaš tu neku odgovornost, a i sektor marketinga je takav,
gde čini mi se svi drugi mogu da odu u tih 4, ali ako ima neki rok, ti deadline-ovi čuveni u marketingu, prosto tamo i sektor marketinga jedini onako radi malo u jačem gasu. Tako da, ali eto, suprug moj koji je bio tamo dizajner i ja smo se tako nekako prepoznali da smo ono, počeli da nosimo sve te projekte puno na svojim leđima i tako dalje. I onda smo negde naravno poželeli da mi probamo sami, jer smo oboje očigledno potpuno preduzetnički karakteri. Ja mislim da se s tim čovjek rodi ili ne, nisam sigurna da to možeš da nekako vremenom izazoveš. Vjerojatno to čuči u tebi, jednostavno taj si koji voli da se daje i onda shvatiš ako se ja dajem tamo po 12 sati dnevno, pa sigurno ću napravim puno ako se dajem za nešto svoje i to bi svakom preporučila ko osjeti da je taj tip da apsolutno proba da se daje za sebe. I onda smo nakon toga nas dvoje dali otkaze i počeli svoju priču. Šta je bila ta prva stvar koju ste pokrenuli, od čega je krenula priča? Pa, kada nemaš ti finansijsku neku, bog zna kakvu podlogu, a nismo imali ni on ni ja, onda naravno ostaje ti isključivo mogućnost da radiš za klijente, normalno. Međutim, tebe tad toliko nosi ta misao da bi ti zaradio sam, da tu nema nikakav sistem iza tebe i tebi su tad ti klijenti mnogo dragi i u principu mi smo bili jako srećni kada smo, ono, kliše je, ali stvarno sreća prati hrabre, dakle mi smo dali te otkaze, mi smo imali za Srbiju jako, jako dobre plate i bili smo mnogo lepo pozicionirani, u principu je i taj naš odlazak bio onako težak jer nisu to ni drugi ljudi očekivali, ali opet mislim da smo imali pravo da želimo neki svoj put. Ali kažem, bilo je to sigurno malo mislim, i prehrabro i znali smo da je naš jedini put, tada ti ne razmišljaš ni o čemu, samo da prosto možeš da preživiš, da dođeš do nekog novca i to naravno u tom trenutku su najbolji izvor klijenti. I bukvalno mi veruješ, mi tad nismo imali niti svoj sajt, niti nikakvu strategiju, niti smo mi znali tačno šta ćemo, ali ja sam poslala bukvalno mailove, otišla sam, ono, ukucala sam u Google, nećeš verovati, kao Digital Agencies World. I onda sam otišla na tako neke sajtove gde su te agencije i uđem, nađem njihov mail i pošaljem mail. Dobar dan, mi smo Vera i Miloš, radimo to i to, kao da li vam treba neki outsource, eto, bukvalno takav mail. I danas mi je čudno kako je to prošlo. Mislim da takvih mailova stiže vjerojatno dnevno stotine, ali eto, stvarno, to je bilo tada suđeno. Znači, bukvalno već drugo jutro mi smo imali Skype razgovor sa jednom švajcarskom agencijom. Bili smo naravno preuzbuđeni, znači u tom trenutku smo imali bebu od 6 mjeseci, pa smo nju tamo u sobu ostavili da ako plače, plače, šta bude, bude. Mi ovdje u drugoj. Pravili smo se da nema tu beba, naravno bilo nas je kao sramota te situacije, ali eto, mi smo dobili odmah jako veliki posao za izradu jedne jako zahtevne mobilne aplikacije. Kad kažem izradu, mi se nismo bavili programiranjem, ali UX konceptualno, dakle sve i kako da kažem, bukvalno sam flow svih ekrana, sve, to je jedna izuzetno bila zahtevna aplikacija, debrief bio na preko 30 stranica. Mi smo se naravno toga jako uplašili jer rad u korporaciji je vrlo ušuškan, pritom tamo digital se radio nula i mi smo u principu i hteli ovo između ostalog i da bi ušli u taj digital, jer je Miloš bio jako za to zainteresovan da se time bavi, a ja uz njega. A videli smo da se to u korporaciji ne nudi, niti ko u tom trenutku shvata da treba ići tim putem. I mi smo rekli iskreno da mi nikad nismo radili mobilnu aplikaciju, ali da bismo toliko voljeli to da radimo. I svaka čast tom čoveku koji je, ne znam ja zašto, tako rizikovao sa nama. Dobro, naravno, znao je da ako ono za 7 dana bi nam otkazao, da vidi da smo mi stvarno promašeni slučajevi. Ali super je da je hteo uopšte da proba. I dan danas, evo, posle 3 godine smo mi sa njim jako u bliskom odnosu. On sad ima ovdje i svoju agenciju. U principu je sve pokrenuto tako što je došao prvi put nas da upozna. Nikad pre nije ni bio u Beogradu. To je sad jedna ozbiljna agencija. Tu sedi, bog zna koliko, programera i svašta. Tako da i njemu to bila, što da kažem, neka sudbina, očigledno. Ali mi smo na dan i noć radili. Prosto smo uopšte i učili o mobilnim aplikacijama i izrađivali tu mobilnu aplikaciju. I to je projekat kojim smo se bavili narednih bukvalno
skoro pa godinu dana, čini mi se, jer je bila mnogo zahtjeva. To je jedna medicinska aplikacija, bavi se osobama sa demencijom, ima u sebi i artificial intelligence i svašta. Dakle, bilo je za nas tada šok, prosto. Za nas je to bio svemir, jer kažem, pre toga smo radili uglavnom neke ono kataloge, liflete i brošure. Ali u suštini nas je ona mnogo izbrusila i uz tog Švajcarca mi smo toliko naučili o digitalu, a pošto smo to želeli i pošto smo takvi tipovi, mi smo onda već, čini mi se, za godinu dana bili najdigitalnije osobe na svetu. I tako je u suštini nama to i finansijski mnogo značilo, jer smo mi već drugo jutro imali siguran izvor prihoda i za to smo se mnogo trudili, tako da nismo mi osjetili taj prelaz, a mogao je da bude mnogo drugačiji, jer mislim da smo uradili taj izlazak iz korporacije vrlo nepromišljeno. Dakle, mi u tom trenutku nismo imali, čini mi se, ni za 2 mjeseca da mi sad kao živimo. Nije tu bilo nikakve strategije, više je bilo kao moramo da probamo pa šta bude, i eto, nije ni to bilo uopšte loše, iskreno. Nekad bude i srećnija situacija kad zapravo sebi ne ostaviš mnogo prostora da pogrešiš, nego od starta moraš da kreneš da praviš novo. Jeste. I to jeste, te nekako pogura. Apsolutno. Plus, ono što kažu, blaženo neznanju, nekada si blažen neznanju. Miloš samo meni kaže, jao, da smo mi sve ovo znali unapred, pa mi se nikad ne bi usudili. Naravno, dakle, ti ne znaš uopšte šta donosi to osnivanje sopstvene firme, vođenje svojih papira, vođenje tog klijenta gde nema niko drugi da reši situaciju. Dakle, kod preduzetništva je to što zaista nema ono ti legneš pa do ujutru će već to neko drugi da reši. Dakle, ti si jedini odgovoran konstantno, a kažem, bez neke sad zaleđine i tako dalje, to je onda još teže, ali zato izazovnije i ti se vratno zato toliko trudiš. Tako da mi je drago što smo i toliko bili u neznanju, jer nas je to nateralo da mi mislimo kako je to sve vrlo lako. A koliko vam je klijenata došlo iz te inicijalne tvoje inicijative da pošalješ mailove? Pa tu se zakuvalo, ali mi smo već toliko brzo ovo dogovorili, bio ogroman projekat, tako da mi nismo tu mogli dalje da prihvatamo, iako si ti u početku, naravno, i u tom smislu, jalavi ne znaš pa bi ti kao sve, ali vrlo brzo ti vidiš da to ne može. S druge strane, bili smo toliko odgovorni prema tom projektu da smo vidjeli da, pošto moramo i da učimo usput, da tu nema puno mesta, tako da tad nismo odmah ni prihvatali i tu je onda i došlo osvešćenje, posle recimo 6 mjeseci, da mi shvatimo da mi ništa nismo dobili. Dakle, da mi i dalje kao da imamo šefa. Dakle, mi smo toliko želi samostalnost. To su ti prividi samostalnosti mnogo puta. Dakle, mi samo više nismo bili zaposleni u toj korporaciji, ali je izgledalo zapravo kao da smo zaposleni kod tog Švajcarca, jer u principu čuješ se s njim svako jutro čim ustaneš na Skype, pa si posle mu također, da kažem, naportiraš, šalješ ono što on zahteva, i mi nismo ni osvestili koliko mi zapravo sad sam imamo novog šefa. I ništa se tu spektakularno nije promijenilo, osim ok, super, sami smo ga našli i učimo o digitalu, ali mislim, u principu nije to bilo sad po nama, nismo uspjeli radeći za njega da gradimo nikakvo svoje ime i tako dalje. I onda smo mi to, super je što u preduzetništvu ti, da bi napredovao, stalno moraš da se preispituješ šta sad radim pogrešno, šta sad radim pogrešno. I to je ljudima oko tebe koji nisu preduzetnici. Ja znam da mi nekad možda nekom delujemo smešno ili ko zna kako, jer tipa na takve 6 mjeseci kažemo, e, sad smo ovo shvatili, sad ćemo ovako. Naravno, to nekom koji ima ovaj klasičan, da kažem, posao ili put, on možda se im pomisli šta li je sa njima. Ali ja mislim da ne možeš drugačije u preduzetništvu ništa ni da se pokreneš ako ne učiš odmah na svojim greškama, jer uvek praviš greške, naravno, i onda to popravljaš. Mi smo to shvatili, ok, pa mi sad opet radimo za nekoga. Opet je morala biti tačka hrabrosti. Bez tačke hrabrosti ne možeš nigde, jer mi smo se opet ušuškali, dakle, u tu situaciju, i onda smo njemu samo rekli, bukvalno, iskreno, isto, iskrenost je najbitnija, mi smo njemu rekli ono, ok, ali mi smo shvatili da mi samo radimo za tebe, i u principu mi ništa nas ne razvijamo, niti čak i to što njemu radimo ne možemo da stavimo na sopstveni, na primjer, sajt. Šta smo mi dobili osim tekućeg novca?
ok, i puno smo naučili, ali osjetiš ti da sad to mora da ide negde dalje. Ali on je bio izuzetno, mislim, normalan i fair i on je to sve shvatio, samo da se molio da ostanemo u priči, ali manje, i da imamo slobodu, naravno, vide on da smo mi zagušeni, da razvijamo druge stvari. I onda se to stvorilo polako, počeli smo više da radimo, ne znam, na svom sajtu, na hvatanju projekata koje možemo da stavimo u portfolio, ali to je sad već išlo lakše i ljudi su polako, makar ljudi u okruženju, kad znaju da ti to radiš, prosto poslovi počnu da dolaze do tebe. Naravno, u Srbiji, mislim, najviše poslovi dođu do tebe tako po preporuci, samo što to budu neke najčudnije situacije, dakle, gde se desi ta preporuka, bukvalno, neko se slučajno nađe u nekom društvu, gde neko kaže, ej, ne znam, treba nam novi sajt, on kaže, pa znam i ove ljude, i mislim, ti dobiješ poziv, to je bukvalno se dešava, kažem, od ljudi, recimo, od kojih se najmanje si očekivao, ni on nije znao da može da ti nabaci posao. Tako da su poslovi počeli dolaze i mi smo, ali onda eto, kažem, posle nekog vremena shvatiš, ok, sad radimo samo za klijente. Nije ni to nešto što mi želimo kao broj jedan naš neki san. Šta su vam neke od najvećih lekcija koje ste izvukli kroz rad sa klijentima? Pa, rad sa klijentima je jedna posebna avantura i, kažem, on je neophodan u određenim fazama i ne kažem, možda se neko u tome pronalazi 100%. Ja moram odmah da kažem da mi od početka smo osetili da to sad nije 100% neka naša dream job. Ne mislimo da se time uopšte bavimo na duge staze, ali je taj posao neophodan u jednom trenutku da imaš tekući novac i da učiš. Ti kao svaki projekat za klijenta zaista možeš mnogo da naučiš. To su zaista dobre stvari i super je što menjaš sfere, dakle, kako su klijenti iz drugih sfera, tako i ti učiš o toj sferi i super je što onda odjednom osjetiš se da vladaš mnogim, jer praveći proizvode digitalne ti moraš mnogo da se uputiš u konkurenciju, u to kako inače funkcioniš u proizvodi u toj oblasti i tako dalje. I onda mi je drago što vremenom bukvalno razumeš se od toga kako izgleda sajt za ili aplikacija za nekretnine, do, ne znam, naručivanja hrane, do tako tih, što sam spominjala, medicinskih aplikacija. Dakle, to su sjajne stvari jer osjetiš se da vladaš mnogim sferama. Ali sa druge strane, naravno da to krade energiju na jedan poseban način, pogotovo što je nas dvoje stalno u tome. Mi imamo neke spoljne saradnike, ali nismo nikad još proširili tim, više zbog neke privatne situacije, sada gradimo porodicu, imamo još jedno dete i tako, odlučili smo da ovo nije situacija da bi mi mogli sad da se posvetimo, da širimo veliki tim, jer to on bi onda zaista zahtevao da se mi bavimo vjerojatno po ceo dan da smo van kuće. Dakle, to sada mi ne možemo, tako smo odlučili da su nam to prioriteti, ali jednostavno imamo neke outsource saradnike i tako možemo vrlo uspešno da izvodimo projekte. Ali šta to znači? Da se stres od klijenta bukvalno nema na koga da se podeli, ja tako kažem, nego samo na nas dvoje. Sada mi imamo veliki tim, da imam sad neke akaunte da kao im dodelim da sad taj neko vodi klijenta i ja samo čujem o tom jednom nedeljno, nego ovako. A smo mi na udaru, dakle, svega i onda se susrećeš sa svačim, dakle, needukovanim klijentom koji ima zahteve koje je nemoguće ispuniti, ali on ne razume zašto su oni nemogući i tome slično. Ali smo mi na kraju izvukli najbitniju lekciju, čini mi se da nije nikada do klijenta. Dakle, često se čovjek ljuti na klijenta, a u stvari je uvek do tebe. Dakle, mi smo svestili to baš ove godine, jer smo imali jedno baš prvi put, da kažem, možda i neprijatno iskustvo, da je baš onako postao i nategnuto odnos i to nam se nikad nije ni desilo. Ali smo onda uzeli toliko da se pitamo šta se tu desilo i koliko god smo mi bili ljuti, svašta kao klijenti ovakav i onakav, mi smo shvatili da je sve to do nas. Dakle, ko hoće da radi sa klijentom, mora zaista da ima, mi smo shvatili da nama fali, da bukvalno smo posvetili mjesec dana samo analizi šta mi to grešimo. I shvatili smo da nama fali jedno 15 dokumenata koje nemamo, jer čovjek pogotovo u početku kada mnogo želi posao, on je kriv, on govori da važi. Dakle, on na svakakav zahtjev zna da kaže važi, jer se plaši ako kaže ne, onda će izgubiti ceo projekat.
I onda on prihvata svakakve gluposti koje on u sebi osjeti da su gluposti, ali kao, ma nema veze, samo da dobije moj projekat. E, a posle ti sve to izađe na nos i nije klijent kriv. Tvoje je da ti na prvo to kažeš, ne, mi to ne radimo, ili da, ali uz nadoknadu, ili da, ali to će izgledati ovako, ili da, ali to će zahtevati toliko i toliko vremena, i da je sve to na papiru. Dakle, koliko god smo mi ranije smatrali takve ljude da su, znaš, ono kad misliš da su takvi ljudi kao neke prznice, sad on kao sve mora da ima na papiru, šta, kao dogovorimo se sa čovekom, ne, dakle to je samo profesionalnost, ali ti treba vremena da ti to osvestiš. I to je ono što smo sad osvestili, da nama treba, ili odlazak na neki sastanak bez da si ti pre toga na primjer poslao nekom prezentaciju o tebi, raspon tvojih cena. Dakle, koliko puta smo mi samo izgubili vreme, a vreme jedino što mi imamo i što nudimo. Odeš na sastanak, taj neko ti 2,5-3 sata razlaže svoju ideju i svoj zahtev. A onda kao kad ti dođeš kući pa šalješ njemu neku veliku ponudu, koliko si ti opet tu vremena utrošio, da bi on naravno na kraju shvatio, jao, da je njemu ta cena prevelika. Sad pazi koliko je to glupo s aspekta onog ko ode na taj sastanak, a to smo mi, i mi smo tu shvatili da mi toliko grešimo. Dakle, poenta je da ti tom nekom, da ti imaš bukvalno šablon odgovora čim neko traži s tom sastanak, ti kažeš, aha, važi, naravno, prvo ću vam poslati prezentaciju o našem radu, gde on, kad dođe do slajda sa rasponom cena, će odmah da oseti da li smo mi za njega ili ne. To je samo neki prvi korak gde hoću plastično da ti objasnim kako sve čovek greši. Ili, kažem, posle. To sve treba da budu papiri, ugovori, specifikacije koje treba budu toliko detaljne, ali opet, kažem, čovek u želji da dobije projekat, ako vidi da klijenta zamara da pravi specifikaciju, onda će onda kaže, pa dobro, okej, onda ti sam počneš za njega da praviš specifikaciju, pa naravno počneš da mrziš tu specifikaciju i taj ceo projekat, a sve je do tebe što ti nisi imao stav i nisi znao da kažeš na vreme, okej, ali dok mi ne dostavite takvu, takvu i takvu specifikaciju, ne možemo da počnemo, jer se ti plašiš da kako to izgovoriš, on će kažemo, dobro, naći ću nekog drugog ko mi ovo ne traži. Ali, onda to nije klijent za tebe, svakako. Samo, eto, treba nekog vremena, treba nekog samopouzdanja, treba nekog i finansijske podloge da ti to možeš da uradiš. Dakle, ja sam svesna da sad neko ko je tek počeo da radi sa klijentima, sve ovo što ja pričam može samo da ga nervira, jer nismo svi u toj situaciji. Niti smo mi bili u toj situaciji dana kada smo počeli, niti prve godine. Ali sad neke treće, četvrte godine, apsolutno imamo neki luksuz, na primjer, da to uradimo. Ali kad smo mi sve to osvestili i napisali tih 14 dokumenta, odnosno popisali ih, koji nam sve fale, osvestili gde smo mi sve pogrešili u stavu i da klijent ništa nije kriv, onda smo shvatili kao, ok, zamislimo da imamo sve to, sredili smo sav taj naš sistem, znači mi nismo imali sistem, mi smo imali samo prihvatanje posla i nenormalan rad, ali naravno ti u trenutku počinje da ti bude loše od svega toga, jer ti nemaš sistem i sam si sebe urušio. I da smo mi počeli, mislim, ok, sad da imamo sistem, i sve ovo funkcioniše savršeno, da se nama i dalje radi? Ipak ne. Dakle, i sa sistemom, mi nismo ljudi koji jedva čekaju sad taj posao za klijenta, jer mi jesmo jako preduzetni i nas zapravo pogoni stalno misao o sobstvenom proizvodu. Mm-hmm. Ono što je meni dosta interesantno jeste kako ste vi zapravo u svoj prvi, tako reći, startup uleteli prilično slučajno. Mislim, yes, naravno, na moju bebušku. Jel bi mogla tako da podeliš kako je zapravo izgledalo, yes, pa to je, taj proces uopšte rada na toj aplikaciji? To što kažem da, eto, taj Švajcarac koga sam spomenula, mi smo za njega toliko radili, ali mi to ništa nismo mogli staviti u svoje portfolio. Mi smo osetili da toliko vladamo mobilnim aplikacijama, ali mi se to malte ne možemo da ispostavimo nigde. I mi smo odlučili da napravimo mi neku našu, kao neki side project, kao da imamo svoju aplikaciju, čisto da bi mogli da pokažemo ovo smo mi radili i tako dalje. Sad nismo mi imali sredstva tada da pravimo ne znam kakvu zahtevnu aplikaciju, jer mi moramo i da angažamo nekog programera za to. A onda smo mi
osmislili aplikaciju koja zove Moja bebuška i koja živi dan danas, jer smo tada bili sveži roditelji i to je neka aplikacija za mame gde one mogu da stavljaju stikere na slike svojih beba i da ih označavaju, u smislu stave prvi mesec, drugi, ne znam, neke kao emotivne poruke i tako dalje. To smo mi videli, to je koncept koji postoji na svetskom tržištu, ali smo ga mi totalno lokalizovali i mnogo smo ga osjećali u tom trenutku, pa smo nekako tu dali neki svoj pečat. Mi smo to napravili uglavnom tako da bismo mi to pokazivali nekom. Međutim, kako smo mi otvorili samo onako Instagram profil i prvi put uložili bukvalno 15 evra, mi smo to uradili onako više radi eksperimenta. Nama se desi da za 15 uloženih evra u reklamiranje imamo preko 1000 skidanja aplikacije i da skidanje aplikacije kreće samo od sebe. Jer su mame jedna od druge to videle, to je bilo toliko novo i dan danas je jedinstveno. Dakle, niko nikad više nije lansirao kod nas takvu aplikaciju. I mi shvatimo da taj proizvod ima potencijal, dakle da on, ali u tom trenutku mi se ništa i ne razumemo pretarano u svet startupovanja i tako dalje, tako da smo mi potpuno nekako nenamerno napravili zapravo kao neki startup. I tu sad kreće da se vrte korisnici i mi jednom shvatimo ako mi imamo korisnike. Mi smo imali, čini mi se, u prvom mesecu 6000 korisnica, dakle prvog meseca lansirane aplikacije, opet kažem, uloženo 15 evra, bukvalno 20 u marketing. Ja znam da je to onako prilično i niti smo imali neku zajednicu, ništa, znači to se sve tako desilo polu samo od sebe i ok, gradili smo taj neki Instagram profil, ali sve to onako su bili neki začeci, ali čini mi se vjerojatno da svaka osoba koja je zapratila profil je prosto skinula tu aplikaciju. I još oširila to dalje. Mislim, nemam drugo objašnjenje. I odjednom smo mi shvatili da tu imamo prosto korisnike, da je to niša, da je to uska ciljna grupa definisana, da su to mame sa bebama. I onda smo naravno, opet kažem, sad dolazim na neko moj iskustvo da sam nekad prodavala oglase u magazinu. Ja sam to povezala, da je to sad prosto kao što ono, kažeš, ok, ovakav i ovakav profil čita naš magazin. Ovo je sada jako slično, da kad imaš korisnike određenog profila. I nikad nismo htjeli da imamo one oglase koji su iritantni, niti je to takav broj sad korisnika da to može. I mi odlučimo da krenemo s tom aplikacijom, ono, da kažem, da nudimo sponzorima da se tu nađu i naiđemo na nevjerovatne saradnje smo stvarili sa toliko jakim brendovima gde mi nismo nikoga poznavali, to je bukvalno na mail koji ono, pošalješ na office set, on stigne do osobe iz marketinga, ona te zove iz tog trenutka na sastanak. Mi smo radili i sa Nestlom, i sa Hemofarmom, i sa Pavlovićem, dakle sa svim tim najjačim brendovima, sa Frikomom. I to su bili spremni jako lepo da nam plate. I onda odjednom došao i godišnji ugovor i sa brendom Nivea Baby ovo već 2 pune godine smo radili. Tako da je taj projekat i postao isplativ. I sad, a da smo mi hteli, imali na tome fokus, mislim da bismo mnogo više uradili da smo tu aplikaciju prilagođavali lokalno na jezike iz regiona i tu negde istočna Evropa gde ne postoje takve aplikacije. Ali opet kažem, to zahteva neko širenje na koje mi uporno kao nismo spremni, možda je to sad neki naš problem. Ali sa tim projektom smo mi dospeli na Startup Akademiju u okviru Startita i tu smo isto nekako bili zavedeni tim velikim pričama i gde su nama ljudi govorili kao kakav region, kakav sad lokal, to mora da se ide globalno i to je istina. Dakle, ti da bi zaista skalirao biznis, moraš da sad kreneš negde van. Da, zapravo moja bebuška u tom obliku u kojem postoji sad tehnički i nije startup, jer ona je skalirala koliko je mogla na ovom lokalnom tržištu. Tako je. Mm-hmm. Ona je lokalno dosegla neki svoj, mislim, ne znam da li to maksimum, ali evo danas ona ima 26.000 puta skinuta. Naravno, to nisu aktivni korisnici, ali govorim ti samo da je 26.000 mama u Srbiji otišla na store, skinulo tu aplikaciju, dalo je, da kažem, memoriju svog telefona, a sve vrijeme, kažem, u to je uloženo izuzetno malo novca, a vratilo nam se mnogo, dakle, u razmeri. Mm-hmm. Ako uložiš 15 evra, zaradiš 15.000 evra, to je stvarno nevjerovatan return of investment. Mislim, bukvalno nam se dešavalo i mi smo pričavali to pred nekim evropskim investitorima i
sećam se, sad nažalost ne znam ime, ali on nam je rekao kao, i ovo nikada nisam video. Dakle, i rekao je čak, oni su svi sedeli u prvom redu, on je rekao, mi svi ovde možemo da naučimo od vas iz ovog primjera. Dakle, zaista je sad taj odnos zarada i uloženog ili odnos uloženog i broja korisnika takođe za današnje vreme gde su ljudi bombardovani zaista sad svim i svačime, vrlo je interesantan i takođe fenomen za sebe što ta aplikacija, evo iskreno, ja uđem u onu analitiku aplikacije i shvatim da ne postoji ni jedan jedini dan u prethodne dve godine da nju nekoliko ljudi nije skinulo. A na primer preko godinu dana ne radimo nikakav marketing. Dakle, to je nešto što se raširilo u toj ciljnoj grupi od usta do usta. Da li žena bukvalno se porodi, skine tu aplikaciju, recimo, jer je uopšte 50.000 novih mama godišnje, a mi imamo već 26.000 puta skinute. Dakle, ja mislim da je to ogroman broj na tu populaciju o kojoj pričamo. Tako da je ona fenomen za sebe. I ali, ja kažem, negde je kočica kod monetizacije jer ne možeš da se naplatiš od krajnjih korisnika trenutno. Ti sponzori, ovo je ipak malo tržište, ti sad ako ono, se da kažem predaš tom jednom većem sponzoru, ni ne ide, ni ti možeš to sad da izgleda kao neka pijaca, da sad tu viri njih 10. Razumeš, znači prosto nisu to bog zna kakve mogućnosti, možda ih mi ne vidimo, trenutno se ne bavimo, mi smo to na kraju ostavili kao neki biznis sa strane, ali mislim da je sjajno što je kao nešto čime mi se bavimo malte ne pola sata nedeljno, nama donosi ono, neki prihod koji nam vrlo dobro prati i račune i preko toga i mislim bukvalno više od dve prosečne zarade u Srbiji. Zaradimo svakog meseca od nečeg čime se bavimo pola sata nedeljno. Dakle, za te strane je bilo sjajno, ali to ipak za skaliranje je bilo potrebno da se raširi van granica. Ali takve aplikacije postoje i na engleskom i na nemačkom i na ruskom, ne znam, na svim velikim jezicima, ali možda smo mi pogrešili što smo se uplašili te konkurencije. Dakle, možda smo mi mogli, ali imali smo mi čak i taj pokušaj. Dakle, prva naša zamisao je ipak bila da to probamo na engleskom jeziku i mi smo čak i izdizajnirali neke stikere koji su bili kao jedinstveni. Htjeli smo da bar po nečem, ok, postoje slične stvari, ali radili smo neki jedinstveni dizajn, ali tada smo još bili na nivou da smo mi mislili da je sve do dizajna, ali smo doživjeli šok da kada uložiš, ne znam, 30 evra oglašavanje, samo 30 njih klikne na tvoj oglas, a tipa da li jedna osoba klikne na ono da ode na store. Dakle, ti za 30 evra imaš jednog korisnika, a mi smo u Srbiji za 15 evra imali 1000 korisnika i dakle, tebe ošamari ta realnost koliko je teško na globalnom tržištu. To je posebno interesantno, pošto ste vi sa jednim drugim proizvodom zapravo gađali to globalno tržište i tu vas je, čini mi se, još dodatno poljuljala ta razlika između povrata na uloženo koju ste imali, znači, u odnosu na moju bebušku i tu taj drugi proizvod koji ste lansirali. Šta je bila ta druga aplikacija sa kojom ste probali da idete dosta šire? Mi smo tad vrlo brzo odustali od kao te globalne bebuške, jer smo ono, na jednom mini eksperimentu, hvala Bogu, nismo pravili aplikaciju, samo smo radili neki landing page, da smo bili na ovom času MVP-u i u principu to jeste sjajna stvar. Mi smo samo napravili neki landing page koji je kao to predstavljao, pozivao, ima ono da klikneš na store, mi smo samo testirali koliko je njih kliknulo na store, jer po tome vidiš koliko njih je bilo spremno da preuzme aplikaciju i tu nas je vrlo brzo porazilo koliko to je, ide teško. I kao mi zaključimo, to je sve zbog konkurencije, kao njih ima puno, ne možemo mi to. I onda mi jedne noći, ne znam ni ja kako, čak ja i ne znam analogije, da budem iskrena, ne sećam je se kako smo mi došli do toga da to su stikeri koji stavljaju na fotku pa se šere na mrežama. Mi shvatimo, pa dobro, ako mi imamo kao tu već gotovu stiker aplikaciju, koju bi mi samo drugu nišu našli, da to nisu mame sa bebama, da bi neko stavljao stiker na fotografiju i šeravao na mreže, jer to jeste onako vrlo atraktivno. I mi smo nekako došli do analogije da su to navijači klubova, jer smo videli i nekako i naše ljude koji bi stavili, ne znam, grb Crvene zvezde ili poruku neku vezanu za Zvezdu ili Partizan na svoju fotku i to šerovali na mreže. Dakle,
a pogotovo na dan utakmice, večer pred utakmicu i tako dalje. Jer postoji nešto to religijsko i jako emotivno u pripadanju jednom klubu, pa smo se mi zazeli maltene kao majka prema detetu. Dakle, u tom smislu je postala sigurno emotivna veza koja je dovoljno vredna da ti staviš taj stiker na fotografiju. Ja i dan danas to, u to verujem. I mi tu dobijemo tu vrhunsku ideju da je to idealno za navijače klubova. Naravno, mi budemo dodatno podstaknuti, jer kad smo to izložili u Startitu i na Startup Akademiji, svi su smatrali da je ideja fenomenalna i ideja sama po sebi sigurno jeste jako dobra, jer tako nečega i nema puno. U stvari, ne znam ni da li ima uopšte u takvom obliku. I mi smo tu, naravno, se toliko zaljubili u svoju ideju, okrenula euforija. Mi smo onda shvatili da mi želimo sa tim da idemo na globalno tržište. Prva je zamisao bila da to bude kao neka white label aplikacija koja bi se nudila klubovima. Međutim, i tu smo ubrzo bili poljuljani, jer smo došli čak do kontakata i sa Real Madridom i nekim klubovima iz NFL-a, sve preko ljudi iz Startita. I to su bili toliko uzbudljivi sastanci, pregovori, išli smo u Nordeus, ne znam, dakle sve je to onako bilo kao u nekom snu i delovalo da to ide ka nekom sjajnom uspehu. I doživjeli smo da kada je naša prezentacija stigla do Real Madrida, nismo dobili odgovor koji je bio iznenađujući kao i pozitivan čak, da bi oni išli sa tim. Međutim, naravno, ne bi oni išli sa tim da bi to bilo. Mi smo mislili kao, sad oni to vide, jao, to će njima biti tako dobra ideja, oni to odmah kupuju, to je sada ludilo. Međutim, oni su u fazonu, može, platite za korišćenje našeg logotipa 50.000 evra. I naravno, baš ih briga posle kako ćeš ti doći do korisnika. Dakle, mi smo zamišljali kako onda oni to na svojim kanalima, on to bukvalno kao stavi na svoj sajt, na svoj Instagram, on poziva svoje milione ljudi da to poskidaju. Naravno da u tom slučaju bi došao do miliona korisnika, ali ako je to nivo da ti moraš i da platiš za ove tačke sad, ni tih 50.000 evra ne zvuče kao, ne znam, naravno da bi našao bi presak investitora, na kraju krajeva i sam bi došao do tog novca za prava, ali ti osvestiš da tebi treba još pola miliona evra da bi ti istinski došao do korisnika širom sveta koji vole Real Madrid, kojima bi to plasirao. Mi naravno u tom trenutku za to nikako nismo bili spremni, jer smo mi to zamišljali kao oni vide prezentaciju, padnu na nos, zovu nas, daju nam sad milione, mislim ono. Ali dobro, zaista čovjek nekad uđe u to, u tu neku utopiju, ne vidi šta radi. I svima nam je značilo su te lekcije, čak eto i ljudima, čini mi se, Startita, u smislu što smo imali isto direktan kontakt sa, tako sa klubovima, shvatili kako to funkcioniše. Kao što ti kažem, ovaj rad za klijente, svaka sfera ima neke svoje zakonitosti, tako mi je sad drago što, eto, ako ništa, bar razumijem kako funkcioniše taj svet sa sportskim klubovima, kakvi su to nivoi, da čak u NFL-u smo saznali da klub ne posjeduje svoj logotip, dakle, čak i kad dođe do čelnih ljudi iz tog kluba, nekako, oni nemaju pravo nad svojim logotipom, dakle, nego ta neka asocijacija iznad i tako dalje koja za to traži. Ok, Real Madrid traži 50.000, ovi bi verovatno tražili milione da ti samo koristiš njihov logotip. I tu nama postane jasno, odnosno, nije nam ni tu postalo jasno da to nije put za nas, nego nama je bila potrebna onda, dakle, investicija. A da bi dobio investiciju, ti moraš da imaš neki dokaz uspeha, da to zaista jeste profitabilno i da to ljudi hoće da koriste. Mi u tom trenutku nismo imali nikakav dokaz osim pretpostavke da ljudi hoće to da koriste i da plate. Dakle, ni to je koncept i da su neki bazični stikeri besplatni, a oni neki napredniji se otključavaju za dolar, nebitno, ali naravno na milion korisnika je to primamljivo i za investitora. Međutim, lako je napisati cifru od milijun korisnika, treba to ostvariti. Mi smo shvatili da naravno investitori neće da pričaju sa tom ako nemaš dokaz da to radi posao na tržištu, i shvatili smo da negde moramo da testiramo to, ali bez ulaganja ovih u logotip i ostalo. I onda se taman, bukvalno, nevjerovatno namestilo da tada kreće za mjesec dana svjetsko prvenstvo u fudbalu.
I mi tako isto imamo neko kao ono jedne noći prosvetljenje da nisu zaštićeni, ne znam, zastave, poruke koje se tiču reprezentacija, dakle oni nisu, ne mora za to nikome da se plati. I mi smo za noć odlučili da to bude trenutak kad ćemo mi da testiramo našu ideju. Onda smo se zaljubili u tu ideju. I onda smo počeli nenormalno da sprovodimo, da realizujemo proizvod. Mi smo u roku od mjesec dana napravili taj proizvod. Dakle, mi smo imali aplikaciju, mi smo imali preko 500 stikera za 25 zemalja na domaćim jezicima. Mi smo bukvalno našli ljude koji su nam pomogli da to sve adaptiramo. Bilo je zaista, to je bio nevjerovatan rad koji smo mi sve vrijeme paralelno, moram da naglasim, i radimo i za klijente, jer mi ne možemo drugačije da preživimo. Tako da je to stvarno bilo nikako nespavanja, ludila. I sve vrijeme smo tu sami, tu smo isto jako pogrešili. Dakle, nas je jako povelo ovo iskustvo moje bebuške koje je totalno nerealno, koje je lokalno, gde smo mi sami roditelji, tačno smo znali šta radimo, obraćamo se drugim roditeljima i tako dalje. Negde gde smo ušli bez ikakve konkurencije i to. Nas je to povelo kako onda dvoje ljudi može to tako i na globalu. Dakle, to su bile velike greške. Mi smo sa tom idejom i dobili sredstva na Demo Day-u na kraju Startup Akademije od MTS-a. I za to smo bili naravno toliko srećni i poletni. Sve je delovalo kao da to vodi, ne znam, velikom uspehu i svi su nam govorili da ta ideja je savršena, ali eto i Branko iz Nordusa nas je upitao samo kao, čak je on rekao da je ideja fenomenalna, ali kao znamo li mi da dođemo do miliona korisnika. Mi smo tako, pa kao šta sad, ok, lako će do miliona korisnika, vidiš koliko je dobra ideja. Ali naravno tu je krenula šamar realnosti da stvarno nije lako doći do miliona korisnika ako nemaš upravo milione dolara za marketing, koje mi apsolutno nismo imali, niti si ti mogao, opet kažem, i da uvučeš nekog investitora preko noći. Dakle, mi smo se jurili sa vremenom, mi smo kao imali ideju, sprovodimo to, počinje za mjesec dana, mislim, stvarno, to su projekti koji ipak treba se planiraju jedno godinu, dve unapred. Tako da je sve bilo onako tipično udaranje glavom o zid. Gde mi shvatimo da, ne znam, da na 2000 uloženih dolara ti imaš 2000 korisnika, ali samo 1%, a pritom su nam ljudi koji se razumiju rekli pre toga da samo 1% ljudi plaća nešto okvir aplikacije. To je zaista tako. Mi smo na 2000 korisnika, tačno imali 20 dolara, bukvalno u dinar, u dolar. Dakle, 1% njih plati. A naša je zamisao bila kao na 2000 uloženih, ne znam, doći će ti ne znam koji broj korisnika, pa onda će tu da sad, ti ćeš već i zaraditi sve te pare koje si uložio, pa ćeš dalje to da vrtiš u marketing. Ali kad ti shvatiš da na 2000 imaš 20 dolara i da je to apsolutna realnost, a ti nemaš sad na raspolaganju ne znam koje milione, niti si izgradio zajednicu koju bi to mogao da plasiraš, tebi ovi influenceri u tom času oni ne odgovaraju na poruke, jer također nisi to pripremio ranije, javljaš se sa nekog profila, na primjer na Instagramu, gde imaš 500 pratilaca, neće niko da ti odgovori na poruku, a ti kao se obraćaš nekom koji ima 50.100, tražiš mu da kao mu platiš da on stavi tvoj stiker, pojentaš u tom trenutku, on neće ni da ti odgovori. Nema veze što si ti spreman bio čak i da platiš, njega to ne zanima. Dakle, ko si ti, njome je blam da to stavlja jer ti nisi poznat. Tako da je krenulo sve to da mi shvatamo da to nigde ne ide. A reci mi, šta je tačno bio problem sa akvizicijom novih korisnika? Mislim, vi ste, mislim, posebno ti si ono marketing stručnjak i verovatno si očekivala da na toliki novac uložen u marketing da ipak više ljudi krene da skida tu aplikaciju. Šta je, gdje tu postojao problem? Ja čak mislim da je na globalnom tržištu to kao bukvalno jedan dolar, jedan korisnik, jedna potpuna realnost. Da mi tu čak nismo imali ni toliko loš rezultat, ali tamo kad je prvo treba, a velika greška je bila što smo mi išli kao gađali ceo svet i komunicirali na engleskom jeziku. Mi usput shvatamo, a također su neki pametni ljudi pre toga rekli da sve mora da bude lokalizovano. Mi smo to sve vidjeli kao da lokalizujemo te stikere, da unutra kad ti uđeš u svoju zemlju su stikeri na tvom jeziku. Međutim, da bi on došao dotle, on treba da ima čitavu komunikaciju lokalizovanu, a to mi nismo shvatili, nego shvatamo usput. Imamo samo mjesec dana dok to traje. Tu smo jako pogrešili. Dakle, treba bude lokalizovan oglas,
lokalizovani screenshotovi na App Store-u, lokalizovan opis na App Store-u i onda naravno lokalizovana cijela aplikacija da bi ti istinski imao jače efekte. Onda bi trebalo verovatno da se fokusiraš samo na par zemalja u početku, a ne na 25. Jer ti onda imaš budžeta toliko da za svaku zemlju rasporediš pa malo i zapravo ne uradiš ništa. U Hrvatskoj smo imali ubedljivo najbolje rezultate i recimo tu se pokazalo možda da smo, ali opet Hrvatska je nama jako slična i također tu nisu korisnici koji hoće toliko da plate nešto u aplikaciji. Od tih 20, 30, ne znam, prečesa uvek su skoro svi iz Amerike. Dakle, tamo je ta populacija ljudi M koji onda ne udubiš se u mentalitet. Dakle, neće neki, ne znam sad, Švajcarci, Nemci, to su ljudi drugog mentaliteta koji neće da stavljaju stikere po svojim fotografijama. Dakle, ja sad globalizujem, ali ima nešto o tome da ne možeš ti da zamisliš sad prosječnog Švajcarca kako opaljuje selfie, stavlja neki kao poluinfantilni stiker. Dakle, to nije ta populacija. Ali Amerikanac hoće to da uradi. Hoćemo mi ovde. Dakle, zato Hrvatskoj koja je došla ono kako beše, čini mi se u finale samo ušla, M se podesila, treba mnogo faktora. Tamo je bila i globalna euforija i takav tip ljudi kojima je to blisko. A s druge strane, mi smo verovatno ipak umjeli da komuniciramo jer je nama bliska komunikacija. Dakle, mi smo taj oglas samo stavili na kao hrvatskom. Tamo nismo stavili na engleskom. I mi tu shvatimo da je tu toliko veća konverzija. I mi počinjemo sve da lokalizujemo, ali mi gubimo vreme, jer mislim vreme teče ispred nas, teče prvenstvo, ispadaju timovi, dakle ti onda više ne gađaš, a na primjer možda si upravo lokalizovao tu zemlju koja je sutra ispala i mislim tu ima takvih promašaja, pogotovo opet kažem to radimo malte ne sami uz minimalnu pomoć sa strane, tako da je bilo više tih organizacijskih, strateških grešaka, mislim da onda naravno ti vidiš kakav oglas na primjer, ti u početku kao stavljaš nekakve oglas kao koji ima i nekakav fancy uvod, pa ne znaš šta. Ne, dakle, nama je na kraju najveću konverziju ima oglas da je bukvalno onaj najbanalniji slideshow gde se samo smenjuje gomila tih fotki sa stikerom na tvoj jezik, mislim, tvojih stikera. Mm-hmm. Tu smo, na primjer, imali već. Ali mi učimo usput i mi kako provaljujemo šta donosi rezultate, već je kraj. Ali, na primjer, da smo sve to znali ranije, pa mi bi možda i na početku i sa svim tim greškama i s tim malim budžetom i imali mnogo bolje rezultate, ali u početku smo sve to morali da naučimo. Tako da, eto, kako god, ti budeš naravno razočaran jer si prvo imao neke ludačku euforiju, elan, velike, ne znam kakve tu iluzije, ali vrlo brzo shvatiš da su te lekcije bile zlatne i da niko ne može na svetu, ti si na kraju, okay, izgubio si vremena, energije, sve to stoji, nekog novca, ali te lekcije ne može niko da ti plati. Dakle, to nigde ne bi tako naučio i to sad što mi kako kontamo uopšte sve to, to vredi mnogo i u principu nikad mi nije žao sad zbog tog iskustva. Iako kažem, nemaš i taj osjećaj sutra ujutro si ipak, pre svega si preiscrpljen. Dakle, ti izgoriš, sagoriš na sve moguće načine. Sagoriš i od prevelikog rada, ali i od tih izmenjenih osjećanja, dakle tebe nosi adrenalin, posle to nekakva razočaranja, pa mislim tebe bukvalno te emocije treso pod, dakle ti budeš posle svega toga stvarno kao krpa i priznajem da mi jedno dva meseca nakon toga nismo bili u stanju ništa da radimo. Dakle, ništa. Jer jednostavno ti si ispražnjen emotivno, ne znam kako da objasnim. Prosto čovjek nije mašina da bi on sad sutra ujutru mogao sad samo ok, aha, ovo je bilo ovako, idemo mi sad dalje. Tebi stvarno treba neko vreme da ti dođeš k sebi. Ako ništa, da shvataš te lekcije, da se miriš sa njima i da to prihvataš kao sjajnu stvar, ali to je proces. Dakle, tako da je to opet na kraju, posle toga usledi jedan tako malo teži period. Ali, kažem, sjajno iskustvo jer sad već znam kako funkcioniše globalno tržište i izvukli smo stvarno super lekcije. Ako ništa, možemo malte ne onda bar drugim ljudima da prenesemo sve to i kogod čuje, meni je drago jer da samo nešto od toga upamti, bit će mi drago da mu sutra posluži. A reci mi sad nakon cijelog tog iskustva i nakon što se to sve završilo, da li razmišljate da se ponovo upustite u nešto slično? Nije to isključeno. Dakle,
Svakako je 2020. godina bez klijenata ponovo za nas, dakle želimo da tako nešto probamo, ali smo odlučili da se svedemo na svoju meru. Mislim da je problem što čovjek često ima neke prevelike ambicije, a za nju nema u trenutku mogućnosti. Sada smo odlučili, jer nama je apsolutno san koji ćemo sigurno ostvariti, da živimo isključivo od svojih digitalnih proizvoda. Jer mislimo da sve to što mi klijentima damo, toliko tu se predamo, uradimo to na najvećem mogućem nivou i onda njemu damo i on ide dalje sa tim. Dakle, uvijek se osjetiš posle toga isto nekako loše. Ovako, želimo da sad sve naše neke te veštine usmerimo u sopstvene proizvode. Ali smo naučili veliku lekciju da najbolje da počnemo tako da radimo nešto gde smo zaista dovoljni samo nas dvoje, pa ćemo mi lako to proširivati kad to ne znam koliko narasta. Ali ne da tebi u prvi mah treba i još 3 dodatna programera i 10 njih u timu marketingu i ne znam koliko njih za, ne znam, biznis, razvoj. Dakle, ako to sad nemaš i nisi tome vičan, drži se nečeg gde si ti najbolji i što najbolje znaš da radiš i pravi od toga proizvod. Pa ćeš, kažem, bolje da dižeš na viši nivo. Ivan Aksentijević, on neće da se ljuti što ga spominjem, a stalno se sa njim tako zezam vezano za te neke marketinške pristupe, startupovanje, i on ima tu sjajnu stalnu priču o tom trotinetu, u smislu kao što uči i startupove da prvo naprave trotinet pa posle dođu do kamiona. Tako mislim treba pristupiti bilo čemu što počinješ sam. Dakle, mnogo je bolje da na tom trotinetu ideš najbolje na svetu, pa ćeš lako preći na neki tricikl, motocikl i ući u taj auto. Sad se skroz držim toga. Dakle, mi sada pravimo naš trotinet posle svega. Dakle, opet se brišemo, naučili smo lekcije. Kažem, osvestili smo da je uz najbolji sistem na svetu ne bismo trenutno radili za klijente. Pokušavamo da probamo period apsolutno bez klijenata i da naše snage usmerimo na samo naše projekte, ali pametnije, dakle manje ambiciozne, i one koje možemo mi da završimo i one u kojima najbolje vladamo. Dakle, mi nismo najbolji u, kako da kažem, poznavanju navijačkog sveta, niti fudbala, i tu smo se mi pre svega sapleli. Šta mi najbolje znamo da radimo? Miloš zna najbolje da dizajnira, ja znam najbolje da, ne znam, razvijam marketinške koncepte i time treba da se bavimo, od toga da napravimo proizvod. I sad smo svestili da je ta neka online edukacija nešto čemu se mnogo ide, nešto što se predviđa da će za par godina da bude industrija koja zarađuje bukvalno, to su neki bilioni dolara dnevno na svetskom nivou, jer ti je jasno da je klasično obrazovanje došlo u veliki problem. Dakle, stvari koje ljudi uče na fakultetima uvek se znalo da nisu primjenjive, ali danas koliko nisu primjenjive, to je već blam, a plus to ne može da se promeni preko noći. Dakle, potrajaće ko zna koliko, ili će se sam taj sistem preurušiti nego što će da se promeni, i zato je to neko online obrazovanje, online kursevi i tako dalje su nešto što sada cveta. Naravno, ima to svega i svačega, ali ako zaista nađete do nekog ko ume da prenese znanje, ko znanje ima, vi možete na jednom online kursu više da se promenite, saznate, naučite i praktično možete odmah da primenite nego na 3 fakulteta danas. I to je neki pravac kojim mi želimo da krenemo. To je kod nas također onako tek krenulo. Mi želimo da, kažem, da uskočimo u taj voz i da budemo kod nas među prvima, a opet onda bismo vidjeli također možda neke najuspešnije priče odatle da globalizujemo, ali za sad držimo se toga. Ja i upravo završavam svoj prvi kurs i idem mnogo pametnim putem. Prvo gradim zajednicu, dakle, izabrala sam Instagram kao najaktuelniju platformu i platformu u kojoj mislim da trenutno dosta vladam. Tako da tu okupljam zajednicu i to mi ide jako dobro, i to istoj zajednici plasiram kurs o tome kako oni mogu to da urade. Tako da je, kako kažem, to je došlo spontano. Moj prvobitni cilj nije bio da radim Instagram kurs. Mislim, to je kurs o organskom rastu na Instagramu, o građanju zajednice na Instagramu. Dakle, ne o oglašavanju, o kako ti da setuješ oglase.
to može da se nađe zaista na mnogo mjesta. Dakle, ovdje učim ljude o kontentu. Dakle, kako da prave istinski kontent za Instagram koji uz pomoć koga ti organski raste profil i uz pomoć koga organski možeš da prodaješ svoje proizvode ili usluge. I ja to sad prosto radim sama na svom slučaju i vrlo mi to uspeva. I kakve imaš rezultate? Čini mi se da su dosta impresivni za neki kratak period. Imam, koliko dugo radiš na tom? Malo više od 2 mjeseca. Mm-hmm. Imam 4000 potpuno organskih pratilaca. Eto da nalažem, ložila sam u početku 10 do 15 evra bukvalno. Ono, samo da vidim, dok ono, imaš 300 pratilaca, da vidiš za koju temu će se zakačiti ljudi. Međutim, tu je bilo jasno da je to sve što sam... Ja sam prvo objavila set tema u koje se ja najbolje razumem. Dakle, to su bilo svega. I startupovanje i neka ta motivacija preduzetnika i marketing. I tu provučem bukvalno 2% od 10 koji se tiču konkretno Instagrama. Međutim, ti ne možeš da veruješ koliku pažnju su izazvali ti postovi o Instagramu. I ja shvatim da je to nešto što toliko se želi, i kada sam krenula da vrtim tu priču, to su nevjerovatni efekti. Dakle, meni organski dolazi toliki pratilac, ja se probudim i imam 200 novih pratilaca, a to je uska niša. Dakle, ja ne pričam sad o šminki, torbama, pa to zanima gomile žena, nego je to bukvalno, to su znači ljudi koje zanima razvoj biznisa na Instagramu. Koliko je tih ljudi kod nas? Meni znači post bude sačuvan preko 200 puta u telefonu. Dakle, preko 200 ljudi imalo potrebu da ga sačuva u svom telefonu, a onda samim tim ga i šeruju, dakle šalju nekom drugom u fazonu i vidi ovaj post. I tako meni raste organski publika, jer svako kome on poslat uđe onda na moj profil, pa kome je zanimljivo zaprati me. I ja sam na tom principu. Već imam zajednicu koja mi je toliko, da kažem, ono, odana. Imam u DM-u preko 1000 poruka. Naravno, na njih treba odgovoriti, ali meni to nije teško nikako. Dakle, neću da lažem da mi je teže da do ponoći radim za klijenta, a nego da odgovaram tim ljudima koji postoje moja zajednica, s kojima imam neke ista razmišljanja, koje sad zanimaju te iste stvari. Nije mi uopšte teško da im odgovaram. Bukvalno uspavam decu i do ponoći odgovaram tim mojim pratiocima. I naravno, tako se i gradi ta zajednica. Dakle, ona mora da se neguje, ti moraš svakom da odgovoriš, da posvetiš pažnju, da osjetiš što oni žele dalje. Jer ti razgovori u tom DM-u su ključni da ti dalje formiraš dobre sadržaje, jer ti tu osjetiš šta njih zaista i zanima. Mislim, to nije ništa drugačije od nekog startupa gdje je također bitno da slušaš svoje korisnike. Dakle, sve je to isti princip. I mislim da je cijelo to startupovanje mi mnogo značilo da poboljšam svoje marketinška razmišljanja, jer ti principi na kojima počiva to neko prosto osnivanje startupa i ostalo, mislim da su primjenjivi na bilo što u preduzetništvu. Znači, ti kad hoćeš da otvoriš i radnju danas sa cipelama, treba da razmišljaš o tome na startup način. Dakle, to sam, i ja sam to sad primijenila i to hoću da naučim ljude i kroz taj moj kurs da taj svoj profil tako posmatraju. I eto, sad upravo završavam snimanje tog kursa i baš sam uzbuđena, i to je nešto da bi sad ja lansirala taj kurs, meni ne treba niko, to smo Miloš i ja koji podignemo zajedno i platformu i snimimo kurs i on edituje te videe i stavimo ga i dizajniramo moj profil i sve radimo sami. I kako da kažem, a plus uživamo u tome i nema niko da ti kaže, e, popravi ovo, je stavi ovo levo, nema nikakav za to objašnjenje, kreće ona glupa frustracija koja se dešava u radu s klijentom. Dakle, ovo nam se jako sviđa, svakde će da nas dovede, sad ne znam. Naravno, taj Instagram marketing je neka prva tema. Ja planiram sa dosta njih da se bavim. Možda čak i ovom razmišljam da mi i sljedeća neka stvar bude bukvalno da pomognem freelancerima kako da se bolje postave sa klijentima iz ovih sobstvenih iskustava. Mislim da to na kraju do čega sam došla, ali pritom sam i ja pohađala neke kurseve na kraju kad više nisam znala šta ću, od nekih stvarno svjetskih legendi. Sam slušala baš kurseve na tu temu i ja sam sve shvatila. U principu i ovo sad što ja radim, tek sad se i menja. Ja bi sutra i mogla da radim, naravno su 2 mjeseca, zamisli kad ja to budu mjeseca, sad godinu i pol dana, imam nini bitan broj uopšte koliko je to pratilaca, ali ti gradiš svoje ime, praviš od sebe brand, lični brand je danas mnogo bitno praviti. To je, kažu, ono, bukvalno najpametnija investicija danas, i sad i u to jako verujem, jer će biti mnogo drugačije kad ti nastupiš sa klijentom, a on već zna za tebe.
Da, dakle, poenta je bila što smo Miloš i ja mnogo radili, bukvalno radiš nenormalno i ti nemaš kada se baviš nekom samopromocijom, jer radiš kao konj. Međutim, ti time ništa ne dobijaš, jer ti radiš, ali ne gradiš svoju reputaciju i onda klijent ima pravo da ti ispušta cenu ili da kaže, ali ovaj mi nudi jeftinije, jer on tebe ne percipira kao nekog. Znači, poenta je da i taj klijent kaže, hoću da mi on radi. A on kad kaže hoću da mi on radi, hoću da mi ona radi, hoću da mi oni rade, onda on ne gleda na cenu jer zna da je hteo njega i da ovaj drugi džaba što nudi mnogo jeftinije, ali ko je on? A, dakle, to je čitav ključ i mislim svakom freelanceru bih predložila da prvo gradi, neka je to jako mala zajednica, ali neka postane ime u svojoj maloj zajednici. Ljudima do kojih mu je stalo da sutra od njega kupe uslugu, treba da postane ime. Jer će onda mnogo lakše da se pozicionira i neće da ima sve te frustracije zašto me ne poštuje više, zašto me ne plati više, zašto ne mogu da podignem cenu svog sata i što znači uopšte rad na sat, nisam sigurna, ni to mi nije više. Jer što kažu, ja sam u svoj sat uložio 10 godina svog iskustva. Dakle, kako mi možemo uopšte da merimo to na sat? Mislim da treba dati cenu po projektu, a naravno za svako dodatno sad ludilo klijenta treba da postoji neka onda tarifa dodatna, ali mislim da generalno to na sat jako frustrira, jer a opet kažem, kada imaš već neko iskustvo, dakle sad kada si suvi početnik sve to radi, jer ne možeš se ti prvi dan postaviti, ne znam kako, ali bitno je da ne uđeš u taj problem da ti posle 5 godina radiš na isti način, dakle. Eto, to je neka moja, sad sam otišla neku drugu temu, ali vratno i sluša o ovakve stvari puno ljudi koji se bave freelancovanjem i zato mi je bitno to da kažem. I eto, kažem, puno tema koje me zanimaju, gde mislim da bih imala šta da prenesem i da to pretvorim u online proizvode. Ne moraju biti samo online, dakle, mogu to biti i sutra neke radionice, ali je bitno da postoje i online proizvode, ljudi sve manje hoće da idu iz kuće, bilo gde, sad da bi on mene slušao, što ne bi to samo upalio na svom uređaju. Super, Vera, hvala ti mnogo što si odvojila vrijeme da se malo ispričamo i nadam se da će se ta priča nastaviti tako super kao što je i krenula i da ćemo u nekom našem sljedećem razgovoru pričati o velikom uspehu koji ste napravili sa online obrazovanjem u Srbiji. Hvala ti puno. U svakom slučaju, bilo mi je divno da razgovaramo. Izvinjavam se, još jedno malo sam bila prehlađena, ako se to čulo. Sad je to vrijeme godine. Tako je, sve u skladu sa godišnjim dobom. Želim svima srećne praznike. I eto, hvala ti još jedno. Hvala tebi. Ovaj serijal se realizuje u okviru projekta za inovativne mlade Srbije koji je podržan od strane Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj.